I zastupljam vas na kanalu Gamer HD i danas posle drugog vremena snimam na kompjuter. Da, dobro sam išao sam da promijem da vas sad snimam. Danas imam snimati Agario. Sad upravo sam skinuo program. Ali kao... Evo, imamo Agario. Agario. Ajde, ba. Nemoj mi košt. Znači, gasimo se. Ovo. Gamer HD. Play. Nije tako malo secka, malo više. Ali i do kompjutera, nije do mene. What? Evo, ajde, moj amr. Ne znam, meni uopšte ne secka, ali ljudi kao da mi secka. Ali nije, zomiše nešto. Sensitivity nije loš. Jedi ovaj Skittles. Još ja ne volim da koristim skinove. Hoće doći. Opa, bum. Uzeli smo. Inače snimat ćemo i Minecraft Soul Boy, snimat ćemo Hunger Games, snimat ćemo sve živo. Inače ljudi pišite šta volite, šta, kako se. Bacimo sliku, sve, i da snimamo. Možda budemo snimali i ako bude neki live stream sa nekih velikih kanala, Marko Kolos, Gaming Games Village, Lukafu, pa malo snimamo sa njima. Svaka čast. Nemoj šta rezi! Idemo na popis. Ajde. Jedi ovaj Skittles. Vidi kako ovaj dobar skin. Izuzim, nervira me to što ima za sve zemlje skinovi, čak i za Hrvatsku i za Crnu Goru, samo za Srbiju. U stvari ima, ali ne rad. To me nervira. Treba da napraviš skin Vučića, da, najbolji naš političar, pozdrav za njega. Vučić, Srbija je jaka. Daj, nemoj me zezat, ba. Izvinite, možda imam neki problem sa internetom, da, imam. Opa, daj mi. Znači, nešto, šumes. Ajde, idemo, ba. I pre nekoliko dana snimali smo igricu. Danas sam trebao da snimam Minecraft preživljavanje na telefonu dvoje, ali nešto... Mrš! Ljudi, još ovaj put igramo i više nećemo. Znači, ovo je zadnja šansa. Moram nešto pogledat posle s kompjuterom. Ne znam šta mi je. Lala. Ili pozva tebe, Lala, Srbi, nešto drugo. XX Kilet, Zaška. To daj. Mrš! I to je bilo sve za ovaj klip i vidimo se s vama. Ćao!